Ćao drugari i dobrodošli u još jedan video na mom YouTube kanalu. Kao što vidite, spremam jedan za mene nesvakidašnji build. Zašto je nesvakidašnji? Zato što odavno nisam pravio neku mašinu da nije custom liquid cooling hlađena. Ne znam, evo, kad se to desilo poslednji put, imalo je tu nekih srednjskih mašina, ali da bude ovako, da kažemo, sve stok, da nema nekih modifikacija, nije. I zato pomažem mom drugaru Zoranu da sklopi ovaj build. Odabrali smo neke komponente po njegovoj želji, tu bude malo više office mašina, da vidimo šta je sve na stolu i šta ćemo sve da radimo. Iako je AMD izbacio procesore najnovije generacije koji su zaista fascinantni i brzi, ovaj put ipak ugrađujemo Intel. Zašto Intel? U kombinaciji sa Nvidiom bolje radi u Adobe paketima, a to je mom prijatelju Zoranu bitno. Sama DDR5 platforma u ovom trenutku je isplativiji izbor. S obzirom da ovo treba da bude više office mašina, nisam želao da bude previše veliko, a na zahtev Zorana je moralo da bude i belih tonova. H510 NZXT sa mesh prednjim panelom, mislim da je odličan izbor za ovako nešto. Srce sistema i ovaj put Intel i7, da kažemo 12. generacije, čekamo 13. bit će i ona uskoro, ali za sada što se tiče DDR5 platformi, što jeste budućnost, tu je 12700K i mislim da će odlično izneti ovaj posao kako za Adobe paket, tako i za igrice. Ploča nema mnogo, cene su veoma varirajuće, budžet je bio ograničen. Asus Prime ploča za 690, nema Wi-Fi, ali Zoranu to nije bitno, bukvalno će biti kompjuter non stop na LAN. Beli tonovi, uklapa se sa belo-crnim kućištem, tako eto, pokušao sam malo da ispratim celu tu notu kako je on želeo. Što se tiče grafičke karte 3070 Ti, mislim da trenutno što se tiče novih grafičkih karti u radnji, najbolji odnos cene kvaliteta, s obzirom da odlično radi sa Adobe paketima, Nvidia je opšte poznato, mislim da je to pun pogodak, TUF hlađenje i više nego dovoljno, mada je i dalje tu GDDR6X koji se naravno neće praviti neke većih problema. Napajanje Asus Strix 850W, trenutno je na akciji u radnji, neću da kažem kojoj, za lepe parice odlično napajanje i više nego dovoljno da pogura sve ovo onako u full loadu. Neće ovo, da kažemo, biti neka klokovana mašina i sve to, ali sami taktovi ovog procesora i grafičke zahtevaju malo više struje. Što se tiče hlađenja, nisam teo da idem na klasično, da kažemo, vazdušno hlađenje. Nema mnogo ponuda 280 kulera na tržištu, Kraken je bio jedna od opcija, tako da to je to što se tiče hlađenja. Memorija i SSD, evo ovde su 980 Pro od Samsunga i ne možete da pogrešite, 1 TB. Zabrinjavajuće je u stvari što se tiče DDR5 memorija na tržištu, mada Kingston je to popunio veliku rupu. Hteo sam da s nekim drugim proizvođačima, ali nažalost nema ih na stanju kod nas, ovo je sve trebalo biti novo i kupljeno u radnji, tako da nije postojao izbor, da kažemo, uvoženja sa strane. Kingston Fury, novi, DDR5, 32 giga, ako se ne varam, sam tako izabrao, jesam, tako sam izabrao, 32 giga, RGB, naravno, mora da bude tu i malo RGB-a. Kao što vidite, nema nekih dodatnih uređaja, bit će ovo, da kažemo, minimalistički build koji ću da utegnem maksimalno s kablićima, to izgleda maksimalno lepo. Neću da vas davim više, hajde prvo da otpakujemo kućište, da se bacimo polako na ugradnju komponenti i da vidimo šta smo dobili na kraju.
Red je došao i da se upali, da kažemo, uključi mašina, sve na svom mestu, cable management, sve postoji kako treba i trenutak istine. Mogu se to uraditi malo i ranije, pre nego što sam sve ovo zatvorio, sklopio, ali sam poprilično siguran u sebe i zato idemo turn on, da vidimo kako to radi. I tu smo, BIOS. Tako je. Par puta upal ugas dok on to sve provjeri memoriju i tako dalje i sad kažemo prvi put, kaže next you will enter ref i setting, op, zaista sam zadovoljan, ostaje da bootujemo Windows i da provrtimo par nekih testova čisto da vidimo da li to radi i kako radi. I došli smo do kraja današnjeg videa. Kompjuter sklopljen, sve na svoje mesto, Windows instaliran, instalirani dodatni softveri za potrebe testiranja računara, prošao je sve, da kažemo, testove, procesor maksimalno nego 81 stepen i to u piku, uglavnom se kreće oko 75, tako da ovaj Kraken solidno odrađuje posao. Što se tiče grafičke karte, ona ide nekih 65-70 stepeni. Želim Zoranu da se zahvalim na poverenju koje mi je pružio da mu izradim ovako jedan lep build. Ako niste do sada, zapratite moj kanal, spremam vam dosta toga, završavamo projekat Halo, koji je ovogodišnja perjanica što se tiče Case Mod World Series takmičenja i bit će tu još nekih iznenađenja. Hvala puno i vidimo se, ćao!